Dobrodošli u Malakološki muzej. Nadam se da ste uživali u čašici razgovora i filmu koji smo upravo gledali, koji je urađen u produkciji zadužbine Milena Mladenovića, zove se Praia do Ventu Eternu, odnosno Plaža večnog vetra. Dokumentarni materijal koji je snimljen 93. i 94. godine u Brazilu, gde je Milan boravio stvarajući album Angel's Breath sa Mitrom Subotićem Subom. Nadam se da vam se dopao film. I hvala vam svima zaista što ste se okupili u ovolikom broju. Evo, putujemo kroz vreme i iz prošlosti se vraćamo u sadašnji trenutak, okrenuti ka budućnosti i svim talentima koje neguje zadužbina Milana Mladenovića i nagrada Milan Mladenović, koja je prvi put evo izašla iz Beograda i stigla ovde kod vas u Makarsku, grad koji je itekako bio Milanu važan, što zbog porodice, što zbog prijatelja, što zbog inspiracije itekako, i verujem da je puno svih njih sa nama ovde večeras. A sve to zahvaljujući zaista divnoj saradnji koju smo ostvarili sa gradom Makarska, sa turističkom zajednicom Makarska, sa Malakološkim muzejem i svim divnim ljudima i pre svega kreativnim okupljenih oko celog ovog projekta i boga mi celog ovog leta koje je itekako burno u Makarskoj. Da je sve to zaista važno govori i činjenica da je sa nama ovde i gradonačelnik Makarske. Hvala vam, Zorane, što ste tu. Ja vas pozivam da nas se pridružite ovde. Molim vas, jedan aplauz za zaista veliku podršku koju ovako važne kulturne stvari imaju od vrha ovog grada. Zorane, evo, prvo od nas jedno veliko hvala, a drugo, koliko je važno zaista za Makarsku da se jedna ovakva stvar desi upravo ovde. Pa evo, hvala vam lijepo prije svega na dolasku. Mislim da je ovo izuzetno važna stvar za Makarsku. Prije 2 godine kada smo na neki način zamislili ovu ideju koja se evo baš danas ove godine zapravo ostvarila, što mi je izuzetno drago jer ovo je, ja bih rekao, 5. jubilarna dodjela nagrade, ali isto tako s obzirom da se nalazimo u ovom prekrasnom Franjevačkom samostanu, kada mi zapravo ove godine slavimo 60 godina Malakološkog muzeja, tako da poklopile su se evo te dvije, nazovimo, jako divne stvari za Makarsku i meni je izuzetno drago. Ja kad se sjetim općenito Novog Vala, na neki način sam malo tužan, razočaran. Razočaran sam iz razloga što se nisam rodio ranije. Jel to razdoblje Novoga Vala je razdoblje kada se stvarala zaista divna glazba, kada su se događali prekrasni tulumi, kada je bilo stvarno pregršt zabave, socijalizacije, ali evo, ja nisam u tome, nažalost, sudjelovao. Evo, mi dalje pravimo tulum novovalni, jel? Jer 21. septembra jeste Milanov rođendan, danas je Milanov rođendan i evo, vi ste savremenik upravo tog tuluma nove generacije, jel? Upravo to, i kažem, zato mi je baš izuzetno drago što evo ove godine ovdje se održava. Ja se nadam da ovo neće biti jedini put, odnosno nadam se da će se ova tradicija kasnije održavati i dalje u Makarskoj. Makarska je očito, i kao što znate svi vi, Milanu bila drugi dom. Ja vas samo još jedan put želim za kraj da ne duljim, obično političari duže drže duge govore, a ja da ne duljim, evo, hvala vam što ste došli, hvala vam i nadam se da ćete uživati u Makarskoj kao što je Milan uživao. Zoran Paunović, gradonačelnik Makarske, hvala vam, Zorane, još jednom i što ste tu i na svoj podršci koju ste nam pružili kao grad i što ste prepoznali uopšte jačinu kulturnih veza koje svakim novim susretom zapravo svi ovde jačamo. Da se vratimo glavnom povodu našeg današnjeg susreta, to su najbolji od najboljih. Od 326 pesama koje su ove godine zadovoljile uslove konkursa za nagradu Milan Mladenović, 5 je super finalista. Žiri je bio na teškom i nezavidnom zadatku. Molim vas da ih pozdravimo sve. Svi su prisutni tu. Dolaze iz različitih krajeva bivše Jugoslavije. Astrid, Ljubičice, Ohio, Lena i Tibor. Pa hajde da vidimo
Delom je kompozicija zahvaljujući kojima su upravo oni najbolji od najboljih. Život on privana, sudbina vruća i prosta je, sve što voliš plane, sve spašavaju na tići, to bi bon vivane. Djevojke poruke i odlaziš, ne mogu da šutim, molim te, molim te, molim te, stani. A tvoje lice sakrije moj bol i maze me, maze me, maze mi most. I možda sutra okoliko dana mi preostaje da sve okončem, a da razum mi ne pobegne. Uzalo čekam da sve odgovore dobijem ili da prestanem da verujem. Prolazi. Dakle, Tibor, Ljubičice, Astrid, Lena i Ohio. Čuli ste kako to zvuči. Oni su svi tu sa nama. Sa nama je i žiri. Kada sam rekla da su bili na teškom zadatku, zaista i nezavidnom sam to i mislila. I mislila sam da ih pozovem ovde da kažu zašto je bilo teško. Tako da, Borise, Branka, Ana, pridružite nam se ovde na Bini dok slušamo šta je jedan od članova žirija koji nije mogao, nažalost, da bude prisutan danas, imao da nam poruči. On je Marko Šelić Marčelo i evo kakav je njegov stav na ovaj izbor. Ćao svima s moje strane. Jako mi je drago što ste danas tu. Jako mi je žao što ja nisam. Ali kad je već tako, evo da vas pozdravim bar na ovaj način i da podelim svoje utiske o ovom iskustvu iz prethodnih meseci. Naime, prvi utisak i glavna stvar jeste da je ovo za mene bila fenomenalna prilika da steknem malo ozbiljniji uvid u regionalnu produkciju i u to koliko ima bendova, autora, autorki za koje možda nikad ranije nismo čuli, a koji sede u nekim svojim sobama, garažama, bunkerima i prave neku super muziku i čekaju da svet to čuje. I to je bio lepši deo priče, iako je posla bilo mnogo jer je stiglo 326 pesama. A ja sam naravno svaku uzeo da preslušam od početka do kraja, jer kao što svi dobro znamo, i za dobru i za lošu pesmu potrebno je isto vreme da se napravi, tako da se sve mora čuti. I onda je došlo ono najgore, a to je deo kad moraš da biraš najbolje pesme, pa najbolje među najboljima i na kraju onu koja je najbolja. U tom smislu, žiriranje je bilo zanimljivo koncipirano. Čovjek bi mislio da će biti nekih zasedanja, nekih većanja, nekog glasanja uživo, međutim ne. Sve je bilo koncipirano, ja bih rekao, mnogo bolje. Kao ljuta matematika, kao prosto svako bira svoje favorite, dodeljuje poene. I tek na samom kraju, kad smo saznali ko je na osnovu poena pobedio i ko će poneti nagradu za najbolju pesmu, tek smo tada dobili na uvid kako je uopšte bilo ko od nas do tada glasao. Da vas ne davim mnogo, zašto sam ovo ispričao? Zato što vam želim reći da sam ja lično jako zadovoljan super finalistima. To su sve neki ljudi koje sam imao u vidu od početka ovog življenja. A pesma koja će poneti nagradu Milan Mladenović za najbolju pesmu jeste bila moj lični favorit, iako, kažem, svi su tu jako dobri i odluka je jako teška, ali pošto mora da se odabere, moj izbor je bio nekako baš taj, tako da sam se obradovao kad sam vidio da zbir poena govori isto to. No, da vas ne davim dalje, lepo se provedite, uživajte, zavidim vam, mašem vam i hajde da saznamo ko će poneti nagradu. Vidimo se.
Ja. Ćao, svi, ja moram da vam priznam da je meni sve toplije ovde što se više približava taj trenutak proglašenja novog dobitnika nagrade. Milan Mladenović, ne znam zašto mi je žiri tako stidljiv. Ja ih molim da mi se pridruže ovde jedan po jedan. Ana Đurić Konstrakta, Branka Glavonjić, Boris Lajner isto je sa nama. Moje dame, ovo će biti vaš mikrofon. Ovo će biti vaš mikrofon, da. I ovaj, Marcello je dakle bio jedna petina tima koji je doneo odluku ko je dobitnik nagrade Milan Mladenović 2023, ali ono što sam ja htjela vas da pitam uopšte o utisku svega onoga što ste čuli, ipak ponovit ću, 326 pesama je trebalo preslušati. I Marcello je divno objasnio kako je teklo glasanje, dakle da vi bodujete svi samostalno i na kraju se ukroštaju vaši rezultati. Koliko je teško zapravo bodovati nešto tako apstraktno kao što je muzički talenat, muzička inspiracija? Ja ću kao najneiskusnija. Pa dobro, teško je zato što ovakva vrsta konkursa nema definisane striktne kriterijume, tako da se dosta stvari svode na neki lični ukus ili na raspoloženje tog dana, da li je legla neka uplatica i tako. I moram da priznam da mi se menjalo od tih 12 koje smo izabrali, znaš, iz dana u dana preslušavaš pa se menja raspoloženje, ali srećom tu je nas pet i nekako ta srednja vrednost je isplivala i mislim da smo dobro izabrali. Eto, da li je bilo teško? Bilo je teško. Da, znači bilo je i uplatica i bilo je nekih odliva sredstava iz kruga u krug. Branka, evo ti si neko ko je zaista 20 godina među najmlađim stvaraocima našeg regiona. 30. Pa podmladila sam te. Makarska, more podmladi. Da, tako da to sam se... Da. Ovo, i kako je to tako generacijski taj pomak, jel se osjeća? Pa, slušaj, ja nikad nisam gubila nadu u to da postoji uvek dobra muzika i sjajna muzika. Problem je što zaista do mnogih autora teško je doći, ali nećemo tu tužnu priču kakva je medijska slika u celom regionu. Ono što je važno to je da mladi autori postoje, da novi autori postoje, da stvaraju fantastičnu muziku i bilo je zaista teško od 326 pesama izabrati najboljeg, jer je bilo divnih pesama, divnih tekstova, divnih autora i uvek se negde osjećam, neću kažem loše, ali mislim da je mnogo, da je teško davati nagrade, jer su svi zaslužili, svi su pobednici, što postoje, što rade i što im nije teško da se bave muzikom u ova današnja vremena. Branka Glavonjić, diplomata. Hvala vam, dame, što ste tu sa nama. Evo, kažem, neki prosto nisu bili u prilici da budu tu sa nama. Među njima je Zoran Predin, peti član žirija. Pa evo da čujemo šta je on imao da nam kaže na temu. Samo napred. Jedan veliki pozdrav iz Podgorice u Makarsku. Službeno zauzet, izvinjavam se što me nema s vama. Dragi kolege, jedan pozdrav Firčiju i ostalima. I imam jedan predlog za iduću godinu da se napravi nagrada za dobar tekst. Ove godine me očarala romska reperica i mislim da su tekstovi vrlo važni, vrlo važni dijelovi pjesama. I mislim da bi se i Milan složio s time. Svako dobro, uživajte, veliki pozdrav i, ne znam, do godine. Ćao. Do godine, bio je to Zoran Predin, inače romski bend Reperica, jesu romske reperice i zaista su ime za koje verujemo svi da će da se o njima nešto više čuje, zovu se Pretty Loud. E, čisto da ne ostane dorečeno. Nagrada Milan Mladenović ima tendenciju da skreće pažnju na što više talenata. Pa iz godine u godinu dopunjavala nagradni fond. Laureata nagrade Milan Mladenović 2023 očekuje novčana nagrada u iznosu od 3000 evra, statueta koju izrađujemo u saradnji sa umetnicima koji onako najbolje čuju i vide ono što mi radimo. Mi to zovemo muzički Oskar, vrlo skromno.
Nastup na Exit festivalu sledeće godine, nova saradnja koju smo uspostavili, ovogodišnji dobitnik nagrade nastupit će na Exitu 2024 i naredni na onom sledećem Exitu, tako da je saradnja dugoročna. A zahvaljujući brojnim prijateljima koje stičemo evo sve ove godine, zamolit ću Branku da mi pomogne da dodelimo ovu nagradu. Evo, večeras smo tu i da dodelimo mikrofon za najinspirativnijeg pevača, odnosno pevačicu, odnosno najinspirativniji vokal. Nagradu dodeljuje Rock Radio zajedno sa Mitros Musicom, Rock Radio Beograd. I evo, Branka, šta kažu kolege? Koji vokal je najinspirativniji među ovim našim superfinalistima? Lena. Lena Stamenković je najinspirativniji vokal, ako je verovati, a ja zaista verujem sudu kolega sa Rock Radija i Mitros Musica koji je Branka ovde prenela. Leno, čestitamo. Evo, možeš da nam kažeš, je li ovo prva nagrada koju si dobila? Evo, ja sad prvi put i da kažem, ovo jeste prva nagrada koju sam dobila i hvala od srca. Hvala tebi što si tu, hvala što si prijavila svoju pesmu, očigledno ima odjeka. Očigledno. I evo, zahvalit ćemo svi kolegama u Beogradu kada se vratimo. Moje dame, vreme je da prepustimo mesto drugim dobitnicima, a ima ih još, nije samo nagrada Milan Mladenović ta. Kao što rekao smo, obraćamo tam pažnju na razne talente. E sada ona ritam sekcija je došla na red, sada već tradicionalno Ivan Fece Firči, izumitelj Firči Drums, dodeljuje Doboš, bubnjaru ili bubnjarki koji ima ono nešto, nemoj da odskočimo odavde. Okay. Šta je to ono nešto što će da dobije najbolji bubnjar ili bubnjarka koji je tu među nama sad? Najbolji bubnjar je Firčijeva kategorija, ipak on dodeljuje nagradu. Inače, Firči je nekadašnji bubnjar EKV-a, možda ima neko ko ne zna. Ja bih volela da ima neko ko ne zna, što znači da su i mlađe generacije tu. Firči odlučuje od finalista, ima ih 12, ko dobija bubnjeve. Ko je to ove godine i šta je to ono nešto što si ti video u njima? Legla je uplatica. Odlično. Rešili smo to. Zanimljivo što si rekla, prošle dve nagrade su sasvim slučajno došle devojkama. A je li stvarno bilo slučajno? Pa ne, važno je da znamo, znaš, to je sada rodna ravnopravnost, ne, znaš, sve mora da se poštuje, jesi ciljao na to ili su stvarno bile onako žestoke dame? Da vam objasnim samo, mi ne znamo ko je. Mi čujemo muziku i imamo redni broj. Tako, ono što se čuje, to je ono što je dobilo nagradu. Sada kad znam ko je i kako je, onda je lakše. Ali imali smo i propoziciju da ne može da bude neko ko je imao ritam mašinu, na primjer, neko ko me neko drugi svirao bube. Znači, insistirali smo da bude neko ko je zaista odsvirao to što slušao. Ovaj put to nije neko iz finalista, nego iz superfinala od 12 ljudi. Obrnuto, nije superfinalista, iz finalista. Nije legla uplatica. Molim vas da reguliše zadužbinu, ovo hvala. Da. A ovaj put je to došlo jednom bendu iz Splita koji se zove The Splitters i to je Antonio Komić. Kolega, Antonije, legla uplatica. Antonije je došao na svečanosti, divno što je tako, jer ovaj Doboš upravo ide u njegove ruke. Vaše komšije iz Splita, The Splitter, isto jako zanimljiv bend koji ćemo... Nije valjda da imaš tremu. Malo. Imaš i mikrofon ovde da te čujemo kolika ti je trema. Malo je. Eto, jel ti se sviđa sada to, super. Ta cela ta ideja vam, stvarno, koju variš čitavih 20 izuzetna sekundi? Izuzetna je čast primiti ovakvu nagradu, pogotovo od ovakvog gospodina. I koristit će sigurno. Hvala ti, Firči. Bude li se nastavilo ovako, Firči će biti zvezda večeri, što nikako ne treba da se desi. Imamo već dve zvezde večeri. Lenu Stamenković, najinspirativniji vokal, bubnjara koji ima ono nešto, a to je bubnjar grupe The Splitters i ono što je...
Oznojih se ostalo da dodelimo jeste nagrada Milan Mladenović 2023. Četiri su dodeljene do sada. Prva je dodeljena grupi Artan Lili za pesmu Depra. Možemo da ih slušamo svi zajedno večeras ovde u parku Fra Jure Radića. U okviru festivala Modro i Zeleno smo svi i ovde. Jel? Druga nagrada otišla je grupi Deram, bilo je to 2020. godine, za pesmu Daj mi sve su bili laureati ovog našeg Oscara. Ana Ćurčin i sastav The Changes sa pesmom Tu bila je treća dobitnica nagrade. Još uvek aktuelna laureatkinja je tu sa nama večeras, Dina Jašari. Pesma se zove Doma i verujem da je u poslednjih godinu dana zaista svi onako i pevušimo i zviždaćemo. I Dinu Jašari ćemo večeras moći da vidimo uživo u parku ovde na čitavih minut od nas. I ko će to biti? Evo ja pozivam Dinu Jašari i Maju Maričić ispred upravnog odbora Zadužbine Milana Mladenovića, predsjednicu upravnog odbora Zadužbine Milana Mladenovića, da kažu ko je to. Da kažu ko je to. E sad, Dina, sad ide onaj scenski moment. Dina, sad ide ona, tuš, Firči, daj tuš, daj sad budi koristan. To. Dina će u ovoj svečanoj koverti da kaže ko je dobitnik nagrade Milan Mladenović 2023. Evo dok Dina otvara kovertu, ja ću da kažem ko to može biti. To može biti. Uf, ovo je bilo dobro. Ili Tibor, pesma Bon Vivani. Ili Ljubičice, dok čekamo pad. Ili Astrid, Kostarika. Da li će to biti Lena, Mali milion, ili Ohio i pesma Put. Dobitnik na nagradata Milan Mladenović za 2023. godina je... Dok čekamo pad, Ljubičice! Čestitamo Ljubičicama, zovemo Ljubičice da preuzmu nagradu. Bravo Ljubičice. Ja mogu da kažem da je Dina ovde imala veću tremu da pročita ko je dobitnik nego da nastupi pred svima vama. Čestitamo Ljubičicama. Ovo nije prvi put da su Ljubičice u samom vrhu glasanja. Čestitam. Nagrada Milan Mladenović 2023 ide u ruke Ljubičicama. Nisu sve tu. Ko nije tu? Koga ćeš da obraduješ sada kada budeš zvao kući? A sigurno ćeš sad prvo zvati kući, jel? Da, hoću. Mislim, verovatno gledaju. Nadam se da gledaju. Pozdrav svima koji su sa nama u live streamu. Hvala vam puno. Mislim, ovo je stvarno prelepo i hvala vam. I velika nam je čast. I imam tremu, iako kao već nisam toliko mlad, treba biti da sam bolji s tim. A ne zvučiš tako? Kako misliš da nisam toliko mlad? Pa, šalite, dobro. Brat, dobro. Slažem se, okej. Ne, hoću da kažem, zaista, ovo je stvarno za nas ogromna čast i zaista je ovo nagrada na kojoj ćemo, mislim, najponosniji smo na ovo što se sad desilo i hvala vam svima. I hvala, mislim, u ime cijele ekipe koja se stvarno trudila oko ovog albuma dok čekamo pad. Ovo je naslovna numera. Evo da, predlog svima da preslušaju ceo album koji se i zove Dok čekamo pad. Da. Znači, Petar i Olga nisu tu, ali sam tu ja, što je valjda dovoljno. I, važiš za troje, vidi. Da, i naš producent Milan je jako bitan. Ok, hvala. Divno, hvala vam što ste tu i što uporno podržavate rad Zadužbine. To isto moram dodam jer ovo nije prvi put da su Ljubičice u prvih pet, zaista po glasanju različitih žirija, a žiri je različit svake godine. Da, ja stvarno mislim da to što Zadužbina radi je mnogo važno i mnogo lepo i Milanov ime i uspomene i rad i to što nas je naučio, ako ne budemo to negovali, kao i sve divno izgubi se. Tako da je to strašno. Hvala puno još jednom. Za Milanov rođendan ove godine dobili smo Ljubičice kao jedan sjajan aranžman ove večeri. Hvala svim super finalistima, hvala žiriju, hvala svima vama što ste tu sa nama. Hajde da čujemo Ljubičice, hajde da poteramo binu, Dinu na binu. Jer sad idemo da slušamo tebe live.
pričaš.